predlog.Narodni poslanik Balša Božović predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom – Predlog zakona o izmenama Zakona o glavnom gradu.Da li želite reč? Ima 137. Izvolite. Zahvaljujem.Dame i gospodo narodni poslanici, Demokratska stranka je predložila više desetina izmena i dopuna predloga zakona uz isto toliko i anketnih odbora koji su potresali sve one afere koje je proizvela Vlada Republike Srbije u 5 godina svoje vlasti. Kada smo predlagali ovaj zakon, a to je zakon o glavnom gradu, rekli smo, hajde da građani Beograda znaju koga biraju na izborima, ko je ta osoba za koju se glasa, bilo da je muškarac, bilo da je žena, građani imaju prava da znaju kome će dati glas i kome će dati odgovornost da ih vodi u Beogradu u naredne 4 godine. Pošto ovo nije izborna godina, kako smo imali prilike da vidimo, mi vas molimo da skupite hrabrosti i da usvojite naš predlog da se gradonačelnik neposredno bira na izborima u gradu Beogradu. Zašto? Zato što građani žele da znaju ko je njihov gradonačelnik i za koga će glasati na narednim izborima. Pošto to očigledno ne može da bude po 100. put Aleksandar Vučić, mi smo želeli da vam na ovaj način omogućimo da se ne skrivate više iza predsednika Republike Srbije i da razni Vesići, Siniše, Mali i tako dalje vode grad Beograd na uštrb popularnosti predsednika Republike. Mislim da je veoma važno da građani znaju koga biraju. Ovoga puta nećete moći da ih prevarite ukoliko samo budete pošteni i usvojite ovaj predlog za koji tvrdim da je ne samo demokratski, nego je i zaista više nego korektno da građanima omogućite da znaju kome će dati poverenje u naredne 4 godine. Izbori će biti početkom sledeće godine, to su redovni izbori za grad Beograd. Imamo gradonačelnika koji je smenjen, imamo gradsku upravu koja ne funkcioniše, Beograd koji je raskopan, a neko naravno za to mora da snosi odgovornost. Ne možemo da dozvolimo da odgovornost za raskopane ulice, za gužve u Beogradu, za siromašne građane bude neko opšte mesto o kojem svakoga dana opozicija i vlast imaju vremena da se prepiru. Građani su ti kojima moramo da rešimo probleme, oni žele da znaju ko je taj koji je odgovoran za te probleme. Dakle, hajde da vidimo zašto je Siniša Mali kao smenjeni gradonačelnik i dalje gradonačelnik Beograda i da li možemo ovim zakonom da promenimo neke stvari i da napravimo Beograd efikasnijim i efikasnijom upravom ako građani Beograda imaju prilike da znaju za koga glasaju. Skupite hrabrost, usvojite zajedno sa nama ovaj predlog, pa da vidimo da li smete da izađete na te izbore i da se zaista fer i demokratski. Hvala. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 14, protiv 1, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen predlog. Poslanik Balša Božović predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o odbrani. Zakon o odbrani postoji da bi se pre svega usaglasili zakonski akti sa zakonima koji definišu status Vojske Republike Srbije, način na koji vojnici danas proživljavaju u svojoj profesiji najcrnje moguće i najsramotnije stvari, to se nije događalo od kad Vojska Srbije postoji. Ono što je danas položaj vojnika u Srbiji može se opisati sramotom. Očigledno da mnogima koji danas vode vladu Republike Srbije, a uključujući naravno tu i ministra, beže od ne samo odgovornosti, nego ne žele da Vojska Srbije očigledno uopšte i postoji. Ministar odbrane se zalaže za uvođenje obaveznog služenja vojnog roka zato što je profesionalnu vojsku srozao do granice siromaštva. Vojnik danas u Srbiji ne samo da nema platu sa kojom može da plati svoje porodice i račune, on danas nema ni najosnovniju opremu sa kojom svakodnevno čuva, na primer, granicu Srbije, sa kojom se apsolutno Srbija
ne samo diči, već i bezbednošću sa kojom ne možemo da se pohvalimo već poslednjih nekoliko godina. Srpski vojnik danas, umjesto da predstavlja najveći ponos za nas, očigledno za vladajuću većinu, predstavlja potpuno nebitnu stvar iz prostog razloga što je danas vojnik osramoćen, ponižen, njegova karijera ukaljana. Moramo da uradimo sve što je do nas, što može makar i zakonskim rešenjima da poboljša stvari i kada je u pitanju njihov materijalni status i kada su u pitanju uslovi pod kojima vojnici danas obavljaju svoju dužnost, a to je bezbednost Srbije, zemlje i njenih građana. Ne možemo na ovaj način, dok neki poslanici su nervozni, viču i misle da je sramota što predlažemo bolje uslove za Vojsku Republike Srbije, da uopšte dođemo do reči kada su u pitanju ovako važne i velike teme. Mi smatramo da Vojska Republike Srbije je na izdisaju. Ona, ukoliko se ovako nastavi, neće postojati u narednih nekoliko godina, a kamoli decenija. Ovo je veoma važno da građani znaju iz prostog razloga što danas plata vojnika nije tolika kolika bi bila potrebna da bi potkrepila sve troškove porodica pripadnika Vojske Republike Srbije, računa za struju, školarina i svega onoga sa čim se danas suočavaju. Takođe, ne treba da govorimo o tome da vojska može samo da sanja o stanovima koji su prestali da se grade od kada je Aleksandar Vučić došao na vlast. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 13, protiv niko, 14, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem da nije prihvaćen predlog. Poslanik Balša Božović predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog odluke o obrazovanju anketnog odbora radi utvrđivanja činjenica, ulozi i odgovornosti najviših organa vlasti u bespravnom rušenju objekata u Beogradskoj četvrti Sava Mala i utvrđivanju činjenica odgovornosti lica koje se izvršilo rušenje navedenih objekata. Izvolite. Evropski pokret u Bosni i Hercegovini dao je Beogradu i gradonačelniku Beograda priznanje da je grad Beograd najtolerantniji grad u regionu. To je očigledno istinito sa stanovišta da je očigledno tolerancija prevelika prema onima koji ruše Beograd, raskopavaju Beograd, ruše četvrti u centru grada, pale ambasade i prema njima je tolerantnost više nego velika. Dakle, Beogradska četvrt Sava Mala je bila srušena u izbornoj noći 2016. godine. Ono što je sramota za Srbiju predstavlja sramotu i za ovaj dom i za ovu instituciju da do sada nismo uspjeli da se izborimo za pravdu. Ne možete nekome rušiti dom i kuću i krov nad glavom u izbornoj noći i da smatrate da zbog toga niko neće odgovarati. Ne možete nekoga da vežete i da mu oduzmete slobodu, a da pritom govorite o tome kako su svi jednaki pred zakonom. Ne možete da dozvolite to da kada oni koji su ugroženi pozovu policiju, da ta policija ne izađe na lice mesta i da zaštiti građane kojima je zaštita potrebna, a da onda govorite o bezbednosti u glavnom gradu. E, to je sramota za Srbiju. Ovo je upamćena sramota i ovo će ostati u istoriji Srbije kao nezabeleženo, da je jedna organizovana kriminalna grupa iz vrha vlasti organizovala rušenje centra Beograda da bi to zemljište besplatno dali svojim partnerima i arapskim takozvanim investitorima. Te arapske investitore mnoge zemlje na svetu jure, njihovi pravosudni organi i izdati su nalozi za hapšenje u pojedinim državama na svetu. Oni su na poternicama. E, takvim vašim partnerima nudite zemljište Beograda koji rušite svakoga dana, kaljate mu ugled, kaljate mu ponos i na taj način to će ostati najveća sramota upisana u istoriji ove zemlje i ovog grada. Uskoro će grad Beograd imati i uspeti da odbrani svoju slobodu. Grad Beograd će uskoro imati vlast koja će zajedno sa svojim građanima istražiti rušenje Savamale
Ja znam da ste nervozni zato što uskoro nećete biti na vlasti. Prvo u Beogradu, a onda i na Republici, i vaši kiseli osmesi to i potvrđuju. Verujte mi na reč da je ovo ono što će motivisati građane da jednom zauvek one organizatori iz vaše stranke, Srpske napredne stranke, dovedu pred stup pravde, zato što ovo je stvar koja mora biti rešena, ovo je istorijska sramota koju ste napravili za grad Beograd i Republiku Srbiju. Stavljamo na glasanje predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 13, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen predlog. Poslanik Balša Božović predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o dopunama krivičnog zakonika. Zahvaljujem. Predsednik Demokratske stranke Dragan Šutanovac i ja smo predložili da ovaj zakon bude sastavni deo pozitivnog zakonodavstva Srbije. Ovim zakonom, koji nema apsolutno nikakve veze sa politikom, možemo zaštititi nečiji život. Preko 50 života je izgubljeno zato što niste hteli da prihvatite i usvojite ovaj zakon kada je prvi put predložio Dragan Šutanovac još kao narodni poslanik. Samo zato što ovaj zakon predlaže Demokratska stranka, odbili ste da ga podržite i da ga stavite uopšte na dnevni red. Iako smo rekli da ćemo potpuno da se na svaki mogući način odreknemo rasprave i vremena koji nam ovaj predlog apsolutno i stavlja na raspolaganje. Dakle, onima koji su legalno stekli oružje, ovim zakonom, ukoliko su registrovani nasilnici u porodici, to oružje po sili zakona mora da se oduzme. Pre nekoliko dana smo imali primer da je čovek koji je optužen za nasilje bio priveden, vratio se u svoju kuću i sa svojim pištoljem koji je legalno stekao izvršio je ubistvo. Dakle, to je slučaj koji ste mogli da sprečite, ali niste hteli, nego se sada podsmevate. I to je ono što je na vašu sramotu i na vaš obraz i na vašu čast. Zato što ste mogli preko 50 života da spasite, samo da niste zluradi, samo da se niste rugali predlozima Demokratske stranke. E to je ono što vrednostno određuje vas kao Srpsku naprednu stranku i nas kao Demokratsku stranku. Mi se odričemo svih političkih poena, svih, kako bi vi rekli, jeftinih političkih poena. Mi želimo da ovo dođe na dnevni red, da se bez jednog glasa apsolutno rasprave usvoji, da bi spasili već sutra neki život koji može biti tragično izgubljen zbog nasilja u porodici. Pune su vam reči, puna su vam usta reči kako je strašno važna borba protiv nasilja u porodici. I to smo imali nekoliko puta do sada da čujemo od vladajuće većine. Ministri iz Vlade Republike Srbije govore kako što pre trebaju da se usvoje zakoni kako bi sprečili nasilje u porodici. E pa ja vas molim da usvojite ovaj zakon kako bi nekog ostavili u životu. Ali vi apsolutno to ne želite ni da uzmete u obzir. Pokušajte da budete veći nego što jeste, stavite ovaj zakon na dnevni red, mi ćemo se odreći rasprave, pretpostavljam, kao i svi ostali u ovoj sali, i hajde da nekome spasimo život, hajde da ne čitamo sutra u Crnoj hronici kako je još neko sa svojim oružijem ubio svog supružnika i na taj način napravio ogromno krivično delo. Stavljamo na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 16, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen predlog. Poslanik Balša Božović predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o prestanku važenja zakona o potvrđivanju sporazuma o saradnji između Vlade Republike Srbije i Vlade Ujedinjenih Arapskih Emirata. Zahvaljujem. Mi želimo da se raskine taj međudržavni sporazum između Srbije i vlade Ujedinjenih Arapskih Emirata iz prostog razloga što je to sporazum koji je omogućio lex specialis, odnosno korupciju zvanu Beograd na vodi. Malo je smešno, nakon svega onoga što je i predsednik vlade u to vreme govorio,
o 1.800.000 kvadrata na području Savskog amfiteatra, niste uspeli za 5 godina da izgradite ni jednu jedinu zgradu na Beogradu na vodi. I to je ono što ovaj projekat čini potpuno smešno. Deca u Srbiji znaju da se krade na projektu Beograd na vodi. Deca u Srbiji znaju da ne možete ni jednu zgradu, ni jedan stan da završite za 5 godina. Podsetiću samo da je u periodu od svega 2,5 godine tadašnji ministar odbrane Dragan Šutanovac i ministar građevine Oliver Dulić da su izgradili preko 5.000 stanova u Beogradu, na Voždovcu, Stepi Stepanović. Celo novo naselje je napravljeno sa preko 15.000 ljudi koji su doseljeni na opštinu Voždovac. 5.000 stanova. Vi ne možete jedan stan, a kamoli zgradu, da završite za 5 godina na području Savskog amfiteatra. E, to govori o sramoti i o tome koliko je uzaludno bilo ulaganje i smanjenje penzija i smanjenje plata. Da se razumemo, plate i penzije su smenjene da bi neki arapski investitor mogao tim parama da sebi gradi shopping mall, hotel i zgradu koju apsolutno nikome ne može da proda. E, to je Beograd na vodi. I o tome će se takođe građani opredeljivati na narednim beogradskim izborima. Ono što danas predstavlja taj projekat jeste i svaka građevina na području Savskog amfiteatra, da stvar bude još smešnija, dnevno mora da plaća po izveštaju stručnjaka preko 15.000 evra pumpe koje će ispumpavati vodu iz temelja. Beograd na vodi je kao projekat zaustavljen. On je stao. Ovde nas je uveravao predsednik Aleksandar Vučić o tome kako će 1.800.000 kvadrata biti gotovo u roku od 3 do 4 godine. Jedan stan niste završili za 4 godine. E, to je ono što su vaši rezultati danas u Beogradu i Srbiji. Tako izgleda i Srbija kao i Beograd na vodi. Ona je stala, ništa se ne gradi, građani beže iz zemlje, ljudi nemaju posla, standard životni je sve manji i manji. I zato će Beograđani imati priliku da se i na narednim izborima oglase i po tom pitanju. Da, hvala, stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje, za je glasalo 17, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen predlog. Ujedno vas molim da nam kažete nešto o vašim predlozima, da bi znali da li da glasamo. Predlog zakona o dopunama zakona o radu, izvolite. Ako... Ja se izvinjam, nisam tačno čuo o radu, zahvaljujem. Mi smo predložili jedan zakon koji se tiče mladih ljudi o kojima retko ko vodi računa, neću da kažem niko. Mnogi poslanici su učestvovali zajedno sa nama iz Demokratske stranke o tome kako i na koji način možemo da pospešimo da ovo zemlja bude država u kojoj će mladi ljudi zaista i ostajati, a neće bežati u neke strane zemlje koje će koristiti njihovo znanje i njihovu energiju. Apsolutno mladi nisu na listi prioriteta. Ne da su na nu liste prioriteta, nego nisu na listi prioriteta. Što više njih ode iz zemlje, očigledno je ovoj vladi to neophodnije i potrebnije, s obzirom da neće imati sa kim da se svađaju, neće biti mladih ljudi koji će se buniti. Dakle, mladi ljudi danas nemaju posao. Oni završavaju uredno svoje srednje škole, bilo stručne, bilo gimnazije, završavaju fakultete, pošteno dolaze do svojih diploma, pošteno stiču magistarske i doktorske diplome. Ali ne mogu da se zaposle. Zašto? Zato što postoji prvo zabrana zapošljavanja u javnom sektoru, gde mogu samo da se zapošljavaju oni koji su članovi Srpske napredne stranke, 50 i nešto hiljada njih od trenutka zabrane zapošljavanja do danas su zaposleni predstavnici režima, dok mlad svet može samo da računa na kartu u jednom pravcu. E, to nije zemlja u kojoj će postojati budućnost i da će mladi ljudi odlučiti da ovde zasnivaju svoje biznise. Mi smo zakon o radu predložili da bude takav da omogući određene olakšice mladim ljudima da dođu do posla. I nas čudi zašto
I na takav način smo dobili odgovor od vladajuće većine da apsolutno ne želi da razgovara o toj temi. Mi smo rekli da ovaj zakon košta Srbiju 50 miliona evra. Dovoljno je da se zaposle, da se 80.000 neformalno zaposlenih prebace u formalno zaposlene i da budemo na nuli. Dovoljno je nakon toga samo jedan novo zaposleni da bi bili u dobitku. A koliko samo ljudi, talenata, ćemo izgubiti ako ovaj zakon ne budemo stavili na dnevni red? Koliko će samo doktora nauka, najobrazovanijih, najpametnijih, najsposobnijih, otići iz ove zemlje samo zato što mladi i uspešni nisu na listi prioriteta Srpske napredne stranke? To je ono što je problem danas za Srbiju, koja apsolutno ne razmišlja o svojoj budućnosti samo zato što je diletanti vode. Samo zato što su tu ljudi koji isključivo misle na sebe i svoje džepove, a ne na one koji već nekoliko godina nakon uspešnih završenih studija ne mogu da dođu do posla. I zato predlažemo ovaj zakon. Zahvaljujem. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 16, protiv niko, uzdržan, niko nije prihvaćen predlog. Poslanik Balša Božović predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona izmeni zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje. Zahvaljujem. Ovo je takođe popularno nazvan zakon o zapošljavanju mladih. Imamo danas roditelje koji su uložili mnogo toga da bi njihova porodica bila uspešna, da bi njihova deca bila obrazovana, zdrava, uredna, dobro uhranjena, a doživjeli su to da im njihovi sinovi, njihove ćerke odlaze iz Srbije, zato što je Srbija postala tamni vilajet za mnoge koji su pošteno stekli svoje obrazovanje, svoje vaspitanje. Ne može Srbija da računa da će biti zemlja koja će opstati u budućnosti ukoliko najvažniji i najvredniji resurs ostavlja po strani, a to su mladi ljudi. To je njihovo znanje i njihova energija. Mene čudi sva ona buka i svi oni napadi i sva ona dobacivanja kad god smo pominjali besplatne udžbenike, kad god smo pominjali bolje i kvalitetnije obrazovanje za naše mlade u Srbiji, kako bi bili konkurentniji na tržištu rada. Nas je to čudilo iz prostog razloga što očigledno postoji strah kada je u pitanju veći kvalitet obrazovanja u Srbiji od strane Srpske napredne stranke i pojedinih narodnih poslanika koji predstavljaju danas udarnu pesnicu režima u ovom domu. Ono što nas očigledno zabrinjava jeste da je sve veći otpor vladajuće većine prema onima koji mogu svojim znanjem da ih ugroze, da ih zamene na njihovim mestima, pa čak i u samoj Srpskoj naprednoj stranci. Postoje oni koji čak i nešto znaju među članstvom, ali ne mogu da dođu do funkcija zato što oni koji ne znaju ništa te funkcije drže sa obe ruke i noge i ne žele da se iz tih fotelja apsolutno sklone. E, takva je stvar i u državi, nažalost. Kako radite u svojoj partiji, tako je stanje i u državi. I u državi, naravno, da postoje oni koji nisu članovi ni jedne partije, a ne mogu da nađu svoje mesto pod suncem samo zato što oni koji ne znaju apsolutno ništa danas vode Srbiju, oni koji nisu kompetentni, koji nisu kvalifikovani, koji su kupili diplome, koji na svaki mogući način se rugaju onim mladim ljudima koji su na pošten način došli do nekih svojih titula i nekih svojih uspeha. Imamo situaciju da oni mladi ljudi koji su najocenjeniji, koji imaju najviše ocene, medalje zlatne na olimpijadama o nauci, danas nisu dobili ni tapšanje po ramenu od strane onih koji vode vladu Republike Srbije. A već ih kupuju mnoge strane i međunarodne kompanije i polako taj najvredniji resurs odvlače na svoju stranu. E, očigledno je to vizija Srbije kako vidi Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Zahvaljujem. Stavljam na glasanje predlog. Da vas podsjetimo, izmeni zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 16, protiv niko, uzdržan, niko, nije prihvaćen predlog. Poslanik Balša Božović predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o prestanku važenja zakona o privremenom uređivanju načina
isplate penzije. Izvolite. Zahvaljujem. Pre svega desetak dana prošlo je tačno 3 godine kako su sramotno, protivustavno smanjene penzije, kako je oduzeta imovina građanima koji su pošteno stekli svoju penziju tokom svog životnog veka. Za te 3 godine uzeto je otprilike nekoliko stotina miliona evra. Onoliko novca koliko ste potrošili i dali u džep arapskim investitorima koji su upropastili i Beograd na vodi, i poljoprivredno zemljište, i mnoge druge projekte u kojima su učestvovali i lažne fabrike koje nikada nisu otvorili. Kada su u pitanju tajni ugovori za koje ste samo na nekoliko sednica trošili stotine i stotine miliona evra, zatim ugovori o delu koji se uvek pred izbore, kao što ćemo imati i ove godine, preko 130 miliona evra je opredeljeno za ugovore o delu za članove funkcionere Srpske napredne stranke, to je takozvanu kupovinu glasova. Toliko je novca utrošeno da nijedno dete, nijedan unuk, nijedna unuka nisu dobili posao, nisu dobili uhlebljenje i nisu svoju porodicu nastavili da zasnivaju u Srbiji. Vi ste upropastili stare ljude u Srbiji koji su pošteno sticali tokom celog svog života svoju penziju. Penzija je imovina i ne možete tu penziju oduzeti na takav način kako ste vi uradili. Ustav Republike Srbije to ne dozvoljava. Zato i kukavički nećete da dozvolite PIO fondu da izda rešenje o smanjenju penzija, jer ste onemogućili penzionerima i da se žale na to. Sram da vas bude. Molim poslanika Balšu Božovića da pokuša da nam predloži zakon o prestanku važenja zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzije. Tu svakako nema mesta za uvrede. Da, ima još 10 sekundi, nije problem uopšte. Znači, molim vas da u vašem rečniku izbacite uvrede i vikanje na druge poslanike. Nemaju da plate porez na imovinu, nemaju da se leče, nemaju za kvalitetnu ishranu, nemaju da svojim unucima i unukama daju džeparac, nemaju način da voze kola kada oni to hoće, jer nemaju novca za gorivo. E, na to ste sveli penzionere danas u Srbiji i treba da se stidite zbog toga. Zahvaljujem. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Mir. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13 poslanika, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije prihvaćen ovaj predlog. Poslanik Balša Božović predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o prestanku važenja zakona utvrđivanja javnog interesa i posebnim postupcima eksproprijacije izdavanja građevinske dozvole radi realizacije projekta Beograd na vodi. Izvolite. Zahvaljujem. Dakle, predlažemo da se lex specialis ukine, da se raskinuje međudržavni sporazum između Srbije i Emirata i da se na taj način zaštiti interes Republike Srbije i novac građana Republike Srbije. Kako bi mogli da vratimo plate onima kojima ste plate smanjili, kako bi mogli da vratimo penzije onima kojima ste penzije smanjili. Dakle, umesto što danas pevaju poslanici vladajuće većine i što vređaju i dobacuju i psuju i mene i moju porodicu i skandiraju, ponosan sam što poslanici Demokratske stranke nikada se neće povući pred ovakvom nepristojnošću i što će se uvek, uvek boriti za interes građana Republike Srbije. Nije cilj Demokratske stranke da dođe na vlast. Cilj Demokratske stranke je da one obespravljene podrži, da ih zaštiti od ovakve nepristojnosti i ovakvog nepoštovanja građana Republike Srbije. Zbog toga smo predložili da se lex specialis ukine,
zato što ne želimo da građani Republike Srbije budu ti koji će plaćati propale projekte Aleksandra Vučića i oni koji su danas na vlasti u Republici Srbiji. Mi imamo danas situaciju u kojoj umesto da gradimo domove, socijalne stanove, stanove za vojsku, umesto da vratimo penzije penzionerima, umesto da vratimo plate prosvetnim radnicima, umesto da vratimo plate lekarima na stari nivo i da im povećamo, mi taj novac trošimo na Beograd na vodi, koji ne da nije uspeo, koji se urušava i tone svakoga dana. E to je bezobzirnost ove vlasti prema svojim građanima. Zahvaljujem. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Nemate poslaniče Božović više predloga. Nemojte tražiti. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 15, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije prihvaćen predlog. Narodna poslanica Vesna Marjanović predložila je se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o elektronskim medijima. Želite? Da li? Dobro, nije tu. Stavljamo na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 poslanika, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije prihvaćen predlog. Narodna poslanica Gordana Čomić predložila se dnevni red sednice dopuni tačkom predlogom odluke o obrazovanju anketnog odbora radi utvrđivanja činjenica i okolnosti koje su dovele do helikopterske nesreće u kojoj je život izgubilo 7 osoba. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije prihvaćen predlog. Narodna poslanica Nataša Vučković predložila je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o dopunama, o izmenama i dopunama zakona o porezu na imovinu. Izvolite. Predsednice, ja sam predložila da se izvrši izmena i dopuna zakona o porezu na imovinu koji je donet 2013. godine. Dakle, od strane jedne od vaših prvih vlada 2013. godine ogromno je povećan porez na imovinu. Mi smo i tada u skupštinskoj raspravi govorili o tome da je vaš tadašnji predlog zakona išao za tim da se čak i do 700% povećava porez na imovinu. Posle su neki amandmani naši srećom usvojeni, te je onda povećanje poreza samo između 200 i 300% urađeno. Sad je Skupština grada Beograda glasala takođe za povećanje poreza na imovinu. Zašto mi ovaj zakon ovde predlažemo i ja posebno? Pre svega, ogromno je poresko opterećenje građana Srbije. I mi svaki dan slušamo u medijima i u predstavnika ove vlade da je veliki uspeh ove vlade u tome što je sprovedena fiskalna konsolidacija. Molim vas sve, nikakva fiskalna konsolidacija nije sprovedena osim po džepu i na teret građana Srbije. Kad pogledate šta ste sve uradili u pogledu povećanja poreskog opterećenja građana, od 2012. od kad ste na vlasti, pored toga što je povećana stopa poreza na dodatu vrednost, povećali ste porez na imovinu, povećan je porez na dobit preduzeća, akcize i tako dalje. Dakle, čitava ta fiskalna konsolidacija, pored smanjenja penzija i plata, zapravo se zasniva na tome što ste građanima duboko, duboko stavili ruku u njihov džep. I to je sav uspeh ove vlade. To je rezultiralo time da je ogromno osiromašenje građana širom Srbije, a ovim porezom na imovinu, koji ste ovako 2013. godine zaista mučki povećali, prema tom zakonu najviše su opterećeni, pre svega građani, vlasnici nepokretnosti u velikim gradovima, i to pre svega u Beogradu, ali i u Novom Sadu, i Nišu, i u drugim centrima gradova u Srbiji. Šta je time urađeno? Time smo mi dodatno građanima povećali, dakle, njihovo poresko opterećenje, time smo onemogućili da uživaju pravima koja su im
Ustavom garantovana. Dakle, takav porez na imovinu je i neustavan, i nepravedan, i on je neproporcionalan. Mi smo mnogo puta predlagali više amandmana na taj predlog zakona i ovaj moj predlog ide za tim da se pre svega zadrži, dakle, progresivnost poreza na imovinu, ali tako da se oni koji čine najveći broj vlasnika nepokretnosti u ovoj zemlji, a to je najveći broj građana širom Srbije, da se njima upravo najviše i smanji poresko opterećenje. Ovaj zakon ima još jednu veliku nepravednost, a to je što je njime ukinuto ono što smo uspeli da uvedemo u zakon 2010. ili 2011. godine, kad je on poslednji put menjan, a to je da se na okućnice ne plaća porez na imovinu. To je bio predlog, inače, poslanika Konstantinovića i moj tada još ovim zakonom koji ste vi doneli 2013. Stavljam na glasanje vaš predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen predlog. Narodna poslanica Nataša Vučković predložila da se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o izmenama zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku. Izvolite. Predsednice, ovaj predlog zakona ima za cilj da se precizira nekoliko odredbi zakona o pravu na suđenje u razumnom roku, koje je donet 2015. godine i mi smo tada na taj zakon predlagali dosta amandmana. Zašto je ovaj zakon važan? Ovde u ovoj našoj zemlji svi građani koji imaju potrebu da zaštite neka svoja prava u sudskom postupku znaju koliko će ih to koštati i vremena i novca. Dakle, došlo je do strašno velikog povećanja kako taksi sudskih, tako s druge strane ne uspevamo da kroz sve ove reforme pravosuđa postignemo da sudski postupak, dakle da postupak u kome građani ostvaruju neka svoja prava, traje kraće. U okviru dostupnosti, pravo na dostupnosti pravde, pravo na suđenje u razumnom roku je jedno od suštinskih elemenata. Šta se ovim zakonom kojim predlažem zapravo uvodi? Jedna ravnopravnost građana, odnosno svih onih koji vode ili imaju sudski postupak u toku, a to je da u slučaju da im se ne obezbedi pravo na suđenje u razumnom roku, da se izuzme predsednik suda ukoliko je on taj koji odlučuje u osnovnom postupku. To ovim zakonom nije predviđeno, koji ste vi doneli 2015. godine i mi zbog toga ovo predlažemo. Ovo je za sve građane Srbije posebno važno, ali bih htela da ukažem na jednu kategoriju gde je trajanje postupka izuzetno nepravedno i gde dovodi u pitanje njihovu egzistenciju, život njihovih porodica, a to je pitanje radnih sporova naročito. Imamo priliku stalno da čitamo u medijima koliko dugo traju radni sporovi, znači to su ljudi koji su ostali bez radnog mesta, bez posla i koji nekada svoja radna prava ostvaruju u postupcima kao traju i nekoliko godina. Šta posle od tog prava ostane čak i kad ga pred sudom ostvare, imali smo takođe priliku da čitamo. Ovo je jedan, mislim, vrlo, vrlo mala izmena, ali jedna izmena koja bi značila mnogo za građane Srbije i za mogućnost da ostvaruju svoje pravo pred sudom na najbolji mogući način. Hvala. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije prihvaćen ovaj predlog. Narodni poslanik Radoslav Milojičić predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o odbrani. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, ovo je izuzetno važan zakon. Ja vas molim, ako možete, predsednice parlamenta, da umirite vladajuću većinu. Znam da su nervozni zbog gubitka izbora koji će ih vrlo brzo zadesiti, ali molim vas da ih ubedite da se ponašaju onako kako njima nije u prirodi, a to je normalno. Ovo je izuzetno važan zakon, kao što je sistem odbrane izuzetno važan sistem kako za nas, tako i za čitavu zemlju. I odmah da budem potpuno jasan, ne očekujem da Srpska napredna stranka prihvati ove izmene i dopune zakona o odbrani, zato što je jasan stav
Srpske napredne stranke o sistemu odbrane u celini. Kada jedna stranka za 6 godina svoje vlasti promeni 5 ministra odbrane, a svaki bude lošiji od prethodnog ministra, znamo šta može da nas očekuje. Kada jedna stranka za ministra odbrane sada ima Aleksandra Vulina, a za direktora BIA Bratislava Gašića, znamo šta može da nas očekuje u oblasti bezbednosti. Ustavni osnov za donošenje ovog zakona je sadržan u odredbi člana 97 stav 1 tačke 4, 6 i 9 Ustava Republike Srbije, kojima je predviđeno da upravo Srbija uređuje i obezbeđuje odbranu i bezbednost svih njenih građana bez obzira na versku, političku ili nacionalnu pripadnost. Zakon o odbrani je nedovoljno obuhvatan i ne pruža odgovore na suštinska pitanja. Jedan od razloga je zastarelost osnovnih strateških dokumenata, ali i zanemarivanje aktuelnih bezbednosnih procena, pre svega na globalnom nivou, kako u regionu u kojem mi živimo, tako i u zemlji u kojoj mi živimo. Nužno je pre svega uspostavljanje sklada, pre svega sa zakonom o vanrednim situacijama. Ne postoji zemlja u Evropi koja vodi računa o svojoj bezbednosti i sistemu odbrane, a da nema usklađen zakon o odbrani sa zakonom o vanrednim situacijama. Podneli smo izmenu i dopunu 8 tačaka. I na ovim izmenama i dopunama su radili izuzetno ozbiljni ljudi. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem, i general Malinović i general Radojičić. I ne znam zaista šta je sporno da prihvatite izmenu člana 1 koji glasi da su osnovni strategijski dokumenti strategija nacionalne bezbednosti Republike Srbije, strategija odbrane Republike Srbije i doktrina Vojske Srbije i dokumenti u oblasti nevojnih izvoza, rizika i pretnji. Hvala. Idem na glasanje predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13, protiv niko, uzdržanih niko, konstatujem nije prihvaćen predlog. Poslanik Radoslav Milojičić predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o izmenama i dopuni zakona o finansiranju lokalne samouprave. Molim vas da se javite. Ne znam zaista zašto sistem ne radi kada god se javi neko iz Demokratske stranke, ali nećete nas ućutkati. Predložio sam izmene i dopune zakona o lokalnoj samoupravi i lokalna samouprava je očigledan primer bahatosti, korumpiranosti, neznanja Srpske napredne stranke u svih 160 lokalnih samouprava gde, nažalost, po građane Srbije, Srpska napredna stranka rukovodi lokalnim samoupravama u vidu gradonačelnika Kraljeva koji otvara kao kapitalnu investiciju semafor, u vidu gradonačelnika Subotice koji kao kapitalnu investiciju predstavlja to što želi da izvadi grkljan svom političkom neistomišljeniku, ili u vidu gradonačelnika Subotice koji, Novog Sada, koji u vidu kapitalne investicije otvara parkiralište za bicikle. Predložio sam izmene i dopune zakona o lokalnoj samoupravi, pre svega kako bi se svim građanima Srbije, bez obzira da li oni žive u Subotici ili Surdulici, vratilo ono što im je Srpska napredna stranka otela. Ovim zakonom predlažem da se građanima Srbije vrati 5 milijardi dinara koliko im je Srpska napredna stranka otela samo prošle godine. Ja vas, predsednice, još jednom molim da umirite poslanike Srpske napredne stranke. Ja znam da njima nije svojstveno da budu pažljivi, kulturni, normalni, ali ovo je ipak parlament. Poslaniče, nemojte da moram da kažnjam, pa ne možete reći za poslanike su nenormalni, pa to stvarno nema smisla. Molim vas, slušajte kako nas vređaju sve vreme, kolegu Božovića i mene. Ali poslaniče, molim vas, pa nemojte. Predlažemo konkretno vraćanje građanima Srbije
5 milijardi dinara koliko je Srpska napredna stranka otela svim građanima Srbije i svim lokalnim samoupravama i od predsednika opština ne žele da naprave i stvore ljude koji misle svojom glavom, koji rade u interesu svojih građana, već koji rade u interesu mafijaškog preduzeća i svoje stranke. Jer to to? To ne znači da vi možete u dve minute da uvredite... Jeste, pa prekinuću vas još nekoliko puta, nije nikakav problem. Znači, vaše obrazloženje predloga zakona izmenama i dopuni zakona o finansiranju lokalne samouprave glasi tako. Da ste nazvali poslanike Srpske... Sramota je to što sada govorite. Da je vama vreme važnije od poštovanja poslanika u ovom parlamentu. Rekli ste da su nenormalni, da su mafijaši i tako... Ne, neću vam vratiti sigurno vreme za uvrede i ovakve stvari. Ne, nemate. Stavljam na glasanje vaš predlog, jer dužni ste da poštujete poslovnik u svakom trenutku kada mi radimo. Znači, predlaganje dnevnog reda se odnosi na materiju koju predlažete, a ne na izgovaranje svake vrste uvrede koje vama u tom trenutku padne na pamet. To nema veze sa suštinom predlaganja i obrazlaganja dnevnog reda. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 poslanika, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije prihvaćen predlog. Poslanik Radoslav Milojičić predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o dopunama zakona o javnom informisanju i medijima. Izvolite. Drago mi je da su građani Srbije imali prilike da vide kako želite da ugasite svačije mišljenje svakog poslanika koji misli drugačije od vas i koji se ne slaže sa vašom pogubnom politikom. Oteli ste mi minut vremena jer za obrazlaganje zakona imam 3 minuta, vi ste mi ukrali ceo minut. Kada to radite ovde pred širokim auditorijom, pred kamerama, šta onda radite na biračkim mestima kada to niko... Dobili ste reč da obrazložite zakon o javnom informisanju medijima, a ne da se iživljavate nadamno. Da, to nije uvod. To nije uvod. Kad budete obrazlagali zakone, vrlo... Da. Meni je zaista žao što ne možete vi ili Srpska napredna stranka da mi kažete kako će obrazlagati svoj zakon i na to nikada neću pristati. To možete da radite sa nekom drugom strankom, sa Demokratskom strankom ne možete. I molim vas da mi vratite vreme za obrazlaganje zakona o izmenama i dopunama zakona o javnom informisanju. I kao što znate, vlast je promenljiva i ja ovom priliku molim sve poslaničke grupe koje misle da je to potrebno Srbiji, a potrebno je da zajedničkim naporima izmenimo katastrofalan zakon o informisanju. Možda vama danas odgovara, pošto je po statistici Aleksandar Vučić zauzeo u predsjedničkoj kampanji 96,8% prostora u elektronskim medijima, ali to vam sigurno neće ići u korist za godinu dana kada izgubite izbore. Nikola Pašić je rekao kada su mu doneli zakon, kada je pitao kakav je to zakon, saradnici su mu rekli to je takav zakon da nikad nećemo moći da izgubimo izbore. On je onda rekao vratite taj zakon. Kada budemo opozicija, taj zakon nam neće odgovarati. Zašto ne usvojite ovaj zakon? Pa zato što se plašite. Plašite se fer medijskog tretmana, plašite se zato što vaš predsednik ne sme da izađe na TV duel Draganu Šutanovcu, predsedniku Demokratske stranke i nikome od poslanika Demokratske stranke. Plašite se zato što ste tokom 2013. godine tolerisali 23 napada na medije. Zato što ste 2017. godine tolerisali 54 napada na medije.
Ovo su poražavajući podaci i ovo nisu podaci za smejanje. Ovim podacima ne treba da se smete čak ni vi iz Srpske napredne stranke koji ste pretukli na inauguraciji vašeg predsednika. Poslaniče, poslaniče, stvarno svašta sad govori. Kakve to veze ima sa predlogom zakona? Neću vam vratiti vreme, vama je to jasno. Napravimo od Narodne skupštine Republike Srbije sve i svašta. Niste u stanju da predložite, da nam obrazložite predlog zakona o dopunama zakona o javnom informisanju i medijima. Stavljamo na glasanje predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12, protiv 1, uzdržan niko. Konstatujem da nije prihvaćen predlog. Poslanik Radoslav Milojičić predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o dopuni zakona o socijalnoj zaštiti. Uvaženi građani, drago mi je da ste još jednom mogli da vidite kako vlast guši drugačije mišljenje, čak i u Narodnom parlamentu i u Narodnoj skupštini koja je osnovana zbog toga i šta radi Srpska napredna stranka od najvišeg doma u našoj državi. Demokratska stranka predlaže 47 izmena i dopuna zakona i u proceduri je još 27 izmena i dopuna zakona i anketnih odbora, ali mislim da je ovaj zakon jedan od najvažnijih, ako ne i najvažniji. Ustavni osnov za donošenje zakona o socijalnoj zaštiti sadržan je u odredbi člana 97.8. I Demokratska stranka predlaže konkretnu meru da se svim učenicima čiji roditelji ne rade obezbedi besplatan prevoz od kuće do škole. Da se svim učenicima čiji roditelji ne rade obezbedi besplatna užina i da se svim učenicima čiji roditelji ne rade obezbede besplatni udžbenici. Nije ravnopravno ovo što Srpska napredna stranka radi, nije normalno da u Srbiji, nažalost, imamo 50.000 dece koji su obuhvaćeni osnovnim i srednjim obrazovanjem, koji su svakoga dana gladni, koji gledaju najboljeg druga iz klupe, koji ima za užinu, a ta deca nisu u mogućnosti jer roditelji ne mogu da im obezbede besplatnu užinu, dok ministar Vulin sumnjivim radnjama kupuje stan u vrednosti od 200.000 evra. To nije Srbija za kakvu se zalaži, za kakvu se borila Demokratska stranka još od profesora Mićunovića pre 27 godina i bori se i dan danas. Nažalost, imamo primer dečaka iz Mola, koji je pre svega zato što nije imao novac za kartu od kuće do škole napustio treći razred srednje škole u Bečeju i nažalost je posle toga izvršio samoubistvo zbog nemaštine. To nije Srbija kakvu treba da imamo u 2017. godini. U 2015. godini je udeo dece u ukupnoj populaciji Srbije samo 17,3%, što nas čini izuzetno starom nacijom. Imamo i za to konkretno rešenje. Demokratska stranka predlaže besplatnu vantelesnu oplodnju za sve bračne parove koji ne mogu da se ostvare kao roditelji. Srbija jeste lider u regionu, ali je nažalost Srbija lider u regionu samo po stopi rizika od siromaštva. Tu se nalazimo na prvom mestu. Srbija je na prvom mestu po stopi rizika od siromaštva. Vi možete graditi mostove, možete graditi puteve, a i to ne radite, ali ne smete dozvoliti da nam deca u 2017. godini budu gladna, dok su vaši novčanici sve puni, dok imate sve više i više stanova na uštrb građana Srbije. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen predlog. Poslanik Radoslav Milojičić predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o policiji. Hoćete se javiti? Predsednice, ja se svaki put javim i vi mi nikada ne date reč. Ja znam da vi želite da me ućutkate kao što želite da ućutkate većinu građana Srbije koji će vas počistiti. Poslaniče, što izmišljate sad?
Mrzi vas da pritisnete taster, da se javite za reč i onda izmišljate pred auditorijom koji nas gleda. Što to radi? Vratite mi 26 sekundi koliko ste mi uzeli. Pa stalo nešto treba da vam vratim. Pa vratite mi. Pa nemam šta da vam vratim. Mnogo otimate, ja ne mogu zaista da... 33 sekunde ste mi oteli. Pa nemojte se svađate, nego obrazlažite zakon. Demokratska stranka predlaže izmene i dopune zakona o policiji zato što nam je život svih građana podjednako važan i na prvom mestu. Svakoga dana u Srbiji imamo protest policije, imamo protest vojske, imamo protest u pošti i danas smo imali čak i protest u jednoj maloj opštini u Kosjeriću gde se skupilo 1000 građana koji su protestovali protiv loše, korumpirane i bahate vlasti Srpske napredne stranke. Predložene izmene i dopune zakona o policiji su potrebne upravo zato što je Srpska napredna stranka obespravila sve policajce i sve pripadnike ministarstva unutrašnjih poslova i dovela ih na rub egzistencije. Stanje u policiji je toliko loše da je Srpska napredna stranka prvo policajcima koji rizikujući svoj život obezbeđuju nas i našu državu smanjila plate, otela plate u iznosu od 10%. A onda im je Srpska napredna stranka otela i dnevnice. Tako da dnevnica sada za ono koji čuva našu granicu i čuva bezbednost svih nas iznosi 150 dinara. Za tih 150 dinara ne može da kupi čovek sebi jednu kiflu i jedan jogurt. Policajac ne može revnosno i odgovorno da obavlja svoj posao ako zna da kući nema novca za struju, da ne može svoje deci da plati knjige za tekuću godinu. Dve su ključne tačke izmenama i dopunama zakona o policiji. Prva je da ministarstvo mora da odredi potrebe sistema u skladu sa tim da školuje kadrove na policijskoj akademiji. Nije normalno da mladi, obrazovani, stručni ljudi koji završe policijsku akademiju ne mogu da se zaposlu u ministarstvu, a u ministarstvu ste zaposlili nekakvu Dijanu Hrkalović koja je bila bot Srpske napredne stranke. Zbog toga nam i jeste ovako u sektoru bezbednosti. Druga tačka je, predlažemo brisanje člana 172 zakona o policiji, jer se tim članom ruši prezumpcija nevinosti i zato predlažemo njeno brisanje. Može, na primjer, neki častan i pošten policajac da uhvati u krađi Vulina, da uhvati u krađi Gašića, Vučića ili Brnabićku. Ako mu neko podnese krivičnu prijavu, on automatski biva udaljen sa posla, a znamo kako naši sudovi rade. Ja ne razumem čemu ta nervoza. Hvala. Stavljam na glasanje predlog. Samo izvolite. Zaključujem glasanje, za je glasalo 11, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen predlog. Izvolite. Povreda Poslovnika? Ne. Aleksandar Martinović. Ja vas molim, dakle, član 106, govornik može da govori samo o tački dnevnog reda. Poslanici Srpske napredne stranke daju kvorum, ovo govorim zbog građana Srbije, da bi ovi žalosni ostaci bivšeg režima mogli da predlažu svoje, nazovi, dopune dnevnog reda, koje su sve samo ne dopune dnevnog reda, nego najgore moguće uvrede na račun pre svega Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke i ministara u vladi Republike Srbije. Ja vas molim, gospođo Gojković, ovaj što širi ruke, ovaj što je opljačkao Smederevsku Palanku, ovi što su opljačkali sve živo po Srbiji, da im ne dozvolite da se dalje iživljavaju nad narodnim poslanicima i nad građanima. Srpska napredna stranka nije nikome ništa ukrala, Srpska napredna stranka nije nikoga ubila. U njihovo vreme su ubijani policijski generali na ulici. U njihovo vreme njihov predsednički kandidat je imao pištolj iz koga je čovek ubijen u njegovom stanu, a ne u stanu Aleksandra Vučića. Ja vas molim, gospođo Gojković, da ovu sednicu vodite u skladu sa Poslovnikom i da prekinete svakog onog pripadnika bivšeg režima, ovu žalosnu srpsku opoziciju, kada govori o nečemu što blage veze nema sa tačkom dnevnog reda. Inače, toliko su jaki i snažni
da bez kvoruma ovih ljudi koji ovde sede ceo dan i slušaju razne Kene i ostale koji su upropastili Srbiju, ovo što oni rade ne bi bilo ni moguće. Dakle, mogu da govore samo o tački dnevnog reda. Hvala, vreme. Da obavestim poslanike da mi pronađu gde u ovom delu sednice ne može povreda poslovnika. Da. Ne, ne, samo to, pošto ste vikali na mene malo pre i tražili da zajedničkim naporima nađemo kako se odvija. Nemojte vikati, neukusno je stvarno. Čitav dan predlagači dopune dnevnog reda stvarno vređaju i uopšte ne govore o predlozima zakona koje su predložili. I sada kada je uzvraćeno povredom poslovnika, sad je Bog zna kakva kalama. Pronađite mi, vi ste struk. Nemojte da vičete na mene, pa znaš što ovo liči? Stvarno svašta mogu da trpim. Prošle nedelje sam fizički maltretirana, sad vičete na mene, pa kako to izgleda taj odnos prema predsedniku i predsedavajući? Pa ovo istoriju parlamenta nije bilo. Znači, ili ćemo da predlažemo dnevni red, da radimo ovako kako je započeto, ili ćemo da napravimo ponovo haos. Znači, ne možete vređati, nemojte mi pokazivati šta da radim. Ili ćemo da se vratimo na obrazlaganje dopune dnevnog reda i da govorimo o materiji koja je predložena, ili ćemo da pređemo na opšte uvrede. Nemojte da mislite stvarno da neko ko daje kvorum mora to da radi i da sluša uvrede čitav dan, da je neko lopov, da je ovakav, da je onakav, da je kriminalac i tako dalje. Do jedne granice može da se istrpi, posle ne. Odlučite se, ima povrede poslovnika, nema povrede poslovnika. Da važi za sve. Narodni poslanik Radoslav Milojičić predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona izmenama i dopunama zakona o Vojsci Srbije. Izvolite. Ja ne mogu da verujem zaista, ali ovde govorimo o izmenama i dopuna zakona o vojsci. Ja se slažem sa prethodnim govornikom kome niste imali pravo da date repliku, da je nešto u ovoj državi žalosno. Žalosno je sve ono, a pre svega vojska, čega se dotakne Srpska napredna stranka. Predložili smo izmene i dopune 18 članova zakona o vojsci. I novim izmenama i dopunama su radili eminentni stručnjaci iz oblasti bezbednosti i vojni stručnjaci, vojni generali. Ustavni osnov za donošenje ovog zakona je sadržan u odredbi člana 97 tačka 4 Ustava Republike Srbije. Neophodno je pre svega usaglasiti zakon o vojsci i zakon o odbrani. Ovo je nepojmivo i nečuveno da mi nemamo 100% usaglašen zakon o odbrani i zakon o vojsci u 2017. godini u državi Srbiji. Šta je sporno u ovim izmenama i dopunama koje mi predlažemo? Srpska napredna stranka, ljudi, pa vi ste uspjeli vojsku da upropastite. To nikada nikome nije pošlo za rukom. To je prosto nemoguće. Promenili ste 5 ministra odbrane za 6 godina i svaki ministar je lošiji od svog prethodnika. 80% pripadnika Vojske Srbije, to je poražavajući podatak, ima zaradu manju od prosečne zarade u Srbiji. 72% pripadnika Vojske Srbije koji su napustili vojsku u 2016. godini je to učinilo na lični zahtev. Vojska je nekada bila institucija sa najvećim poverenjem građana u nju. Sada ste vojsku, vi, Vulin i Vučić, doveli da vojska bude institucija iz koje vojnici beže. 72% pripadnika vojske je pobeglo iz vojske. To je uradilo na lični zahtev. 70% civila u Vojsci Srbije ima zaradu oko 22.000 dinara. Objasnite mi da li neko može da živi u Srbiji sa 22.000 dinara. Imate štrajk vojske, imate štrajk policije, imate štrajk prosvetnih radnika.
Upropastili ste Srbiju. Ako je za Vajdu, pa dosta je više. Pustite građane Srbije da dignu glavu, da mogu da žive od svog rada. Čak i one koje vi zaposlite. Ajmo sad o izmenama i dopunama zakona o Vojsci Srbije bez mitinga. 18.000 dinara. Za 18.000 dinara ste na ivici egzistencije. Pa živite vi od 18.000 dinara. Jedini kojima je bolje u Srbiji su članovi funkcioneri Srpske napredne stranke. Zabranjeno je direktno obraćanje poslanicima u skladu sa poslovnikom. Ja ne znam zašto se vi meni tako obraćate, ali to govori o vama, a ne o nama koji obrazlažemo ove zakone, ali građani Srbije, vojnici i policajci i radnici vide šta vi želite da uradite, ali nas nećete ućutkati. Tako je. Tribine će biti sigurno u izbornim kampanjama, a ovde molim vas nešto o predlozima zakona. Ako možete. Ako možete. Ako ne možete, Bože moj. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 protiv, niko uzdržan, niko. Konstatujem da nije prihvaćen ovaj predlog. Narodni poslanik Dušan Milisavljević predložio je se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o dopunama zakona o srednjem obrazovanju i vaspitanju. Poštovana predsednice, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, u skupštinsku proceduru sam dao dva predloga izmene zakona o srednjem obrazovanju i osnovnom obrazovanju sa ciljem da predupredimo sve prisutnije vršnjačko nasilje koje se dešava u našim i osnovnim i srednjim školama. Svedoci ste da je pre nekoliko dana u osnovnoj školi u Aranđelovcu devojčica bila praktično žrtva jednog vršnjačkog nasilja i svi mi kao građani Srbije smo bili zaprepašćeni činjenicom da njeni drugari iz odeljenja su onako postupili sa njom. Ono što mi moramo kao država da radimo, to je da preventivno pristupimo ovom problemu koji je sve prisutniji u Srbiji. Ja ću vam reći nekoliko podataka na osnovu UNICEF-a, da prema podacima UNICEF-a neki oblik školskog nasilja je pretrpelo 2/3 dece u Srbiji. Najugroženija su deca iz siromašnih porodica i ometena u razvoju, kao i romska deca, deca izbjeglih lica. Na meti su i takođe izuzetno nadareni đaci. Svaki četvrti đak kaže da u njegovoj školi ima učenika koji se plaši jer bi mogli da ga maltretiraju. Sve ankete govore da samo 6% osnovaca i 23% srednjoškolaca u Srbiji nikada nije iskusilo nasilje. Ovo su podaci koji su alarmantni. Ovo su podaci UNICEF-a koji govore o jednom velikom problemu koji se dešava u našim školama. Nažalost, uprave škola, direktori škola, razredne starešine, učitelji su nekako se povukli i ne žele da uđu u rešavanje problema. Kada osete da u njihovom razredu postoji problem, moraju da krenu sa preventivnim merama protiv nasilnika i da zaštite žrtvu. U nekim situacijama deca su jako nemilosrdna, kao što smo videli na onom snimku koji je bio na internetu iz Aranđelovca. Apel je da preventivno uvođenjem mera edukacije i rada sa mladim ljudima napravimo da prvi čas u mesecu, to je predlog zakona, da prvi čas svakog meseca bude sa razrednim starešinom o toleranciji među vršnjacima, da svaki problem koji se detektuje u razredu mora da bude razložen na tom razrednom času i da se vidi zašto ima neko problem. Postoji neko da ne vidi, postoje deca koja slabije čuju, postoje deca koja imaju šećernu bolest, postoje deca koja slabije hodaju, koja imaju neki deformitet stopala ili ekstremiteta. Ali poenta je da drug ne sme biti meta i poenta je izmene ovog zakona i dopune ovog člana zakona koje sam ja predložio kroz ovaj zakonski predlog, da preventivno delujemo da nam se ne dešavaju ovakve strašne scene koje smo videli u Aranđelovcu. Hvala puno. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo
12, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen predlog. Poslanik Dušan Milisavljević predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o dopunama Zakona o osnovnom obrazovanju i vaspitanju. Poštovana predsednice, ovo je nastavak onoga što sam prethodno pričao o nasilju koje se dešava u našim školama i koje se javlja u različitim oblicima. Verbalno nasilje je svakako najprisutnije u vidu ismevanja, nazivanja pogrdnim imenima, ruganjem, vređanjem, dobacivanjem. Nije neophodno naglašavati kako su deca u osnovnim školama, u početnim razredima osetljiva kada se odvoje od porodice, kada krenu u jednu novu sredinu kao što su osnovne škole, kako reaguju kada ih određena deca ovako maltretiraju. Ono što je takođe prisutno je fizičko nasilje koje podrazumeva udaranje, guranje, otimanje i uništavanje stvari. Ono je u godinama iza bilo karakteristično za dečake, međutim sve prisutnije nasilje i među devojčicama. Poenta je, kao što sam naveo u prethodnom javljanju, da se radi sa tom decom. Ja kao lekar uvek dajem akcenat preventivi. Mnogo je lakše preventivno delovati na neki problem, na neku bolest, nego ući u proces lečenja. Uvođenjem edukacije mladih, da radimo sa decom u osnovnim i srednjim školama, da kampanja bude da drug nije meta. Drug ne sme nikad biti meta. Mi kad smo bili u osnovnim školama, ja sam neka starija generacija, neka sa 50 godina, mi smo delili užinu. Mi imali smo decu i romske nacionalnosti u mojom odeljenju. Mi smo delili užinu sa njim. Igrali smo se zajedno sa svom decom. Šta se to desilo? Postoji problem u školama gde razredni starešine, gde direktori škola jednostavno ne žele da uđu u rešavanje problema. Dolazim iz Niša gde je jedan dečak izvršio samoubistvo nakon nereagovanja školske uprave, nereagovanja uprave škole, nereagovanja razrednog starešina tog dečaka koji je trpeo nasilje. To su frapantne činjenice, to je prisutno u mnogim školama, gde je i ova škola u Aranđelovcu. To nasilje na tom devojčicom se javilo nedelju ili 10 dana pre objavljivanja snimka na društvenim mrežama. Šta je uradio taj direktor kada se javilo to nasilje? Ništa. Ćuto je, misleći da će se nasilje zaustaviti. Nasilje se nikad neće zaustaviti samo. Moramo da kao država reagujemo, da radimo sa decom, da im objasnimo da drug ne može nikada biti meta za nasilje nad dečakom ili nad devojčicom, da moramo da delimo zajedničke vrednosti, da objasnimo deci da drugu koji slabije čuje, slabije vidi, moramo da pomognemo da lakše reši domaći zadatak, da mu pomognemo kako da nauči svoju lekciju i ako nema novac da podelimo užinu sa njim. To je nešto što je krasilo neke generacije kada sam ja bio u osnovnoj i srednjoj školi. Ja se nadam i verujem da država ima načina da reaguje i da spreči svaki vid nasilja, jer je frapantno kada vidite u medijima, na društvenim mrežama da se nasilje dešava. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen predlog. Poslanik Dušan Milisavljević predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama Krivičnog zakonika. Izvolite. Poštovana predsednice, ovo je predlog za... Poštovana predsednice, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, predlog izmene Krivičnog zakonika podnosim u trećem sazivu Skupštine Srbije. U tri saziva parlamenta molim za osobe obolele od HIV-a. Mi smo 1. decembra, kada je Svetski dan obolelih od HIV-a, svi spremni da pričamo da smo željni da solidarišemo sa obolelim od HIV-a. Nacionalno udruženje obolelih od SIDA, od HIV-a, me je zamolilo da u parlamentu kažem da su diskriminisani jednim članom Krivičnog zakona. To je član 250 Krivičnog zakonika. Ovaj član, kada je pisan Krivični zakonik pre 20 ili 30 godina, kada je taj član i donesen, tada je SIDA bila nova zarazna bolest od koje su se plašile neki, od kojih su se ljudi plašili jer se nije znalo način nastanka bolesti, način širenja bolesti. Sada mogu da kao lekar kažem da se HIV
sa razvojem farmaceutske terapije, medicinskog tretmana drži pod kontrolom i on uopšte nije tako opasan. Niti životno toliko kao što je ranije bio opasan po život pacijenata. Predlogom ovog zakona tražimo da se član 250 krivičnog zakonika briše, zato što su oboleli od side iz grupe zaraznih bolesti koja se tretira u članu 249 izvučeni i stavljeni posebno na stub srama u članu 250. Zašto neko smatra da su ovi ljudi koji su već teško bolesni, koji se bore za život, obavezni da se bore i protiv administracije koja ih zakonski diskriminiše? Član 250 ih izvodi iz grupe zaraznih bolesti, a sve ostale zarazne bolesti tretira član 249 krivičnog zakonika. Apel je da Ministarstvo pravde, ako se i danas ne usvoji ovo, ja apelujem na ministarku da sagleda ovaj apel, nije ovo apel Dušana Milisavljevića, ovo je apel Nacionalnog udruženja obolelih od HIV-a, da se ovaj član 250 krivičnog zakonika briše i da se njihova bolest stavi u grupu zaraznih bolesti u članu 249, gde su i ostale bolesti kao što je hepatitis B, kao što je hepatitis C, i da na ovaj način pokažemo solidarnost prema obolelim od HIV-a, a ne da tolerišemo da ih čak pored barijera u glavama ljudi, da ih dodatno diskriminiše i krivični zakonik u članu 250. Ja vas pozivam da glasamo za ovaj predlog, a šaljem i apel resornoj ministarki da pogleda ovaj član 250, da ovo nije nikakvo nadmudrivanje političko, nego apel obolelih od side da ne budu diskriminisani posebnim izdvajanjem iz člana 249 i da budu žigosani kao posebno oboljenje u članu 250. Hvala vam puno. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen predlog. Poslanik Dušan Milisavljević predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona, dopuni zakona o zdravstvenom osiguranju. Izvolite. Poštovana predsednice, poštovane koleginice i kolege, predlog ovog zakona je da se traži obavezno zakonsko regulisanje merenja sluha kod beba. I sada kada vi mene čujete šta sad ovaj doktor traži u parlamentu, tražim da zakonom obavežemo sve naše ginekološke ustanove, klinike, da su u obavezi da izmere sluh 3. do 5. dana od rođenja bebe. Mnogi lekari će vam reći, mi smo siromašni, nemamo kao zemlja, kao ekonomija, da su nam bolnice prazne, da nemamo ovog ili onoga. Ovog puta ja vam kažem da uspešnom akcijom kompanije Ringier Axel Springer, uz podršku Humane Srbije, uz pokroviteljsko i podršku Ministarstva zdravlja, smo uspeli svi zajedno da opremimo sva porodilišta u Srbiji sa aparatima za merenje sluha kod beba. Ja šaljem apeli građanima Srbije i mladim roditeljima koji dobiju dete da traže, kada izvode dete iz ginekoloških klinika, iz porodilišta, da je obavezno porodilište da im izmeri sluh. A vas kao poslanike molim da nametnemo zakonsku obavezu da, pošto su sad sva porodilišta opremljena ovim aparatima, to bude zakonska obaveza, jer sam dobio podatak da se u nekim porodilištima taj skrining sluha ne radi. Ja se sada borim kao lekar i kao političar koji ima šansu da kaže da neko ne radi skrining, iako ima aparate. Ko je taj kome je Humana Srbija dala mogućnost da radi sa najsofisticiranijim aparatom u porodilištu, ne uradi proveru sluha kod bebe? Građanima kažem da sva porodilišta imaju aparate, da prijavite porodilište gde vam nisu uradili proveru sluha kod bebe. A vas kao kolege molim da ovo nametnemo kao obavezu, da ne bude da se meni šalju poruke iz nekih manjih sredina, iz gradova, gde se majke i očevi javljaju da im u porodilištu nisu radili proveru sluha. Veliki je problem kada dete izađe iz porodilišta, a ne zna se da li ne čuje. Nerazvijanjem sluha dete ne može da razvije govor. Kada imate dete sa 2 ili 3 godine, kada roditelj već primeti da nema komunikaciju sa njim, mnogo je teža rehabilitacija
i povratak govora i sluha, nego kada vi u porodilištu detektujete trećeg do petog dana da dete ne čuje i krenete na vreme sa medicinskim tretmanom. Znači, apel je da treći do peti dan maksimalno od rođenja deteta, bebe, sluh bude proveren u porodilištima. Hvala puno. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 15 poslanika, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen predlog. Poslanik Dušan Milisavljević predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o dopuni krivičnog zakonika. Izvolite. Poštovana predsednice, koleginice i kolege narodni poslanici, vi ste svedoci da ja u Narodnoj skupštini uglavnom, od kada sam narodni poslanik, zastupam interese bolesnih, socijalno ugroženih i ne ulazim u neke druge segmente zakonodavstva. Predlog zakona koji sam uradio i predložio parlamentu je da krivično delo nelegalno stečene imovine ne može zastariti. To je predlog zakona koji je kod nekih mojih prijatelja izazvao čuđenje kao otkud sada ti predlažeš to. Ja ću vam reći da nakon razgovora sa profesorom Čedomirom Čupićem i sve većim pričama u javnosti kako neka krivična dela zastarevaju i kako se pojedinci koji se bave politikom ili nekim biznisom pobegnu pravdi, da je ovo jedan način kako bismo mogli da rešimo ovaj problem gde su građani iznevereni i to je gde su građani pretrpeli najveću štetu zato što je neko, praktično građani su obeshrabreni kada vide da neko može da izbegne zakonsku praktičnu odgovornost. Smatram lično da je najznačajnija antikorupcijski potencijal svakog društva predstavlja upravo rešenost njihovih građana da žive u slobodnom i uređenom društvu. Poenta je da ovim predlogom zakona bi se poslala poruka političarima i koji su na vlasti i koji su na opoziciji, jer sve se u životu menja. Danas ste gore, sutra ste dole, ali se donošenjem ovog zakona ne bi bili sigurni pojedinci koji bi se ogrešili od zakona i koji bi zloupotrebili funkciju u izvršnoj vlasti koju su dobili kao poverenje od građana Srbije. A građani Srbije bi bili sigurni da to krivično delo ne bi moglo zastariti. Neki advokati su mi rekli pa to je nemoguće. A zašto je nemoguće? Mislim da je moguće da krivično delo nelegalno stečene imovine ne sme zastariti. Pa da li ćemo ga ispitati sada ili za 10 ili 20 godina, to krivično delo po meni je neka tema koja bi mogla da bude jedinstveno podržana u parlamentu i da onemogućimo ljude koji se u trenutku nalaze na vlasti da se osete mnogo jakim, zato što će ovakvim jednim predlogom zakona biti će razmišljati da će možda jednog dana, možda kroz 10 ili 20 godina doći neki drugi ljudi u izvršnoj vlasti ili u zakonodavnoj vlasti pa ispitati poreklo njegove imovine. Mislim da je ovo zakon, predlog zakona koji bi građani podržali, a na nama je kao poslanicima da vidimo da li podržamo ovaj zakon. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 15, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen predlog. Poslanik Dušan Milisavljević predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona izmenama i dopunama zakona o radu. Izvolite. Poštovana predsednice, koleginice i kolege narodni poslanici, predlog izmene zakona o radu. Ovaj predlog, kao što sam i u prošloj nedelji kada smo predlagali zakone obrazložio, je došao kao reakcija jednog incidenta, jednog slučaja koji se desio u Nišu, gde je radnica Jure, ona mi je dala pravo da kažem i njeno ime, mada svi u Srbiji znaju, Violeta Petrović, žena koja je u tom trenutku kada je izgubila posao, bila bolesna i operisana od karcinoma dojke, primala citostatsku terapiju, jednostavno poslodavac je rešio da je prekine radni odnos. Ja sam frapiran tada bio kao lekar i kao narodni poslanik sam obišao Violetu tog istog dana i u nekoliko dana kasnije sam kroz jedan zakonski predlog nastupio ovde pred vas u parlament. Znači, postavljam pitanje, kakvo društvo mi to postajemo? Ko su ti ljudi u bilo kojoj fabrici koji zarad svog ličnog interesa, zarad ličnog kapitala stavljaju prednost i otpuštaju ženu
koja je bila u procesu lečenja od karcinoma dojke. Građani Srbije su, nažalost, među vodećim nacijama u Evropi po broju obolelih od malignih tumora. Nažalost, po broju smrtnosti od malignih tumora smo među vodećim zemljama u EU. I ko su sada ti ljudi koji, zarad lične koristi, daju otkaz ženi koja je u procesu lečenja od karcinoma dojke? Na sreću, moja sugrađanka je pobedila karcinom dojke, ali je ostala na ulici. Predlogom zakona se onemogućavaju poslodavci da u procesu lečenja i rehabilitacije otpuste radnika i da nemaju prava, da ih država onemogućava, da država štiti obolele od raka, da kaže ne, ne možeš ga otpustiti zato što ne može niko u Srbiji biti otpušten dokle god traje njegovo lečenje i dokle god traje njegova rehabilitacija. Ovo nije samo nije jedini slučaj. Nije samo Violeta izgubila posao dok se lečila od raka. Još neke žene su mi se javljale iz Niša, ali su mi se javljali radnici iz nekih drugih delova Srbije. Nažalost, stalni radni odnos se sve manje dešava u Srbiji. Sve su više radnici zaposleni na određeno. Ko su ti vlasnici tog kapitala? Ko su te gazde naših života koji mogu da nekom ko se grčevito bori za život, da mu da otkaz i da ga pusti na ulicu? Ja mogu da vam kažem da se ne slažem, kao lekar ću se boriti da ovo bude zakonska zaštita naših radnika i da niko od poslodavaca više, da nema pravo, da mu ne padne na pamet da bilo koga ko je bolestan od raka, da pomisli da ga otpusti, a kamoli da ga stvarno otpusti. Hvala puno. Hvala. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 18, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen predlog. Poslanik Dušan Milisavljević predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zdravstvenom osiguranju. Poštovana predsednice, koleginice i kolege narodni poslanici, i prošlog puta za ovaj predlog zakona za koji smo glasali malo pre i predlog koji sada obrazlažem su glasali kolege narodni poslanici koji nisu iz opozicije nego iz vladajućih stranaka. Ovaj predlog zakona ne bira stranački dres niti stranačku klupu u Skupštini Srbije. Bolest može zakucati na svačija vrata. I upravo u borbi protiv nekih stvari koje nisu dobre za naše građane ne trebamo biti podeljeni ko su oni, ko smo mi. Mi smo ovde poslanici koji predstavljaju građane. Neko se u jednom trenutku drzno da otpusti nekog našeg građanina koji se bori protiv raka. I meni je drago, ja se zahvaljujem poslanicima koji su sada glasali za ovaj predlog koji nisu iz opozicije nego iz vladajućih stranaka. Mogu vam potvrditi da je u prošlom istom glasanju bilo dobrih poslanika i poslanici u Skupštini Srbije bi trebali još slobodnije da nastupe i da kada su ovakve stvari, ovo su stvari koje su toliko čiste, da sprečimo poslodavca koji se drzno zarad ličnog interesa, zarad ličnog kapitala, da otpusti nekog. To je nešto što je za mene frapantno i ja se tu borim bez dlake na jeziku. Ovo ne sme više da bude slučaj u Srbiji. Ne sme da nam se desi više ni jedna Violeta Petrović, niti ni jedan vlasnik iz Azije ili Kine ili Amerike ili Evrope koji dođe ovde, stiče kapital i mi to podržavamo. Ali ako stičeš kapital, moraš da pružiš pristojne uslove našim radnicima. Kada se leče, gospodine, nećeš imati prava da ih otpustiš, niti imati prava da ih maltretiraš. Ovim predlogom zakona predlažem da se radnicima obolelih od raka da mogućnost da 100% prime mesečnu nadoknadu, da njima bolovanje bude 100%, a ne 65% kao što su ostala bolovanje i nadoknade za bolovanje. Kao lekar vam koji se, kao hirurg glave i vrata, koji se bavi hirurgijom glave i vrata, vam govorim da lečenje od raka nije samo operativa i nije samo otpust iz bolnice. Lečenje od raka nastaje i kada se završi bolnički tretman, kada tim pacijentima je potrebna mnogo lekova, ali je potrebna kvalitetna hrana koja je skupa u Srbiji. Potrebno je puno vitamina, potrebno je puno esencijalnih aminokiselina, potrebno je puno voća i povrća koje ti građani moraju da unesu. Ovo je jedan predlog da
Neki će reći, pa čekaj, to je diskriminacija, zašto njima 100%, a mnogim drugim pacijentima koji bole od drugih bolesti 65%. Pa dajte da dozvolimo pozitivnu diskriminaciju. Oboljenja, maligna oboljenja su najteža. Od ovih bolesti se lako gubi život. Ovim predlogom zakona bismo pružili podršku. Ovaj predlog zakona se uklapa i u nacionalnu strategiju Ministarstva zdravlja za borbu protiv karcinoma koja je usvojena. Ovaj predlog daje pravo... Hvala, stavljam na glasanje vaš predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 12 protiv, niko uzdržan, niko, konstatujem nije prihvaćen predlog. Poslanik Dušan Milisavljević predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Izvolite. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 11 protiv, niko uzdržan, niko, konstatujem da nije prihvaćen ovaj predlog. Narodni poslanik Dragoljub Mićunović predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona izmenama zakona o udžbenicima. Izvolite. Ovo što ću govoriti na neki način ponavlja ono što sam već rekao, ali sa dva aspekta. Jedan je politički, jedan društveni. Politički je da moramo, ako želimo da uđemo u Evropsku uniju i da budemo uvažavana zemlja, da budemo zemlja vladavine prava. Što znači moramo poštovati Ustav. U Ustavu član 71 piše da je obrazovanje, osnovno obrazovanje, obavezno i besplatno. Raspitao sam se kako je do toga došlo i video sam da u stvari u deklaraciji, generalnoj deklaraciji koja je doneta 1948. godine prilikom osnivanja Ujedinjenih nacija, a čiji osnivač između ostalog bila i ondašnja Jugoslavija. U toj deklaraciji stoji ovaj član, a to je da je osnovno obrazovanje besplatno i obavezno. Zatim je došlo 50. godine, su došli paktovi o ljudskim pravima i takozvana druga korpa koja govori o obrazovanju i u kulturi. Sve je to ratifikovala Jugoslavija. I onaj ko nije imao sve desetke na pravnom fakultetu, mogao bi znati takođe da je to međunarodno pravo koje ratifikujemo ovde automatski sastavni deo našeg zakonodavstva. Tako se i našla ova odredba da je obrazovanje besplatno i obavezno. Ako to ne poštujemo, onda se bojim da smo se ogrešili i o međunarodno pravo i Ujedinjene nacije, a naravno da ne govorim o sopstveni Ustav. Ja ću insistirati do kraja gde god bude potrebno da se to poštuje. Jer to je jedno univerzalno pravo. Pokušaj da se pomešaju, i sad dolazi ovaj društveni deo, da se pomešaju socijalna pitanja sa političkim pitanjem. Pa da se onda kaže, pa mi ćemo dati besplatne udžbenike, ali samo za one koji su veoma siromašni. A ko će to određivati? Nema nikakve karte. I s kojim pravom? Ono što ova deklaracija hoće, to je da svakom detetu, kad napuni 6-7 godina i dođe u školu, to je njegov ulazak u javni život, da mu kao građaninu, a ne kao siromahu, dodeljuju udžbenike. To je ključno pitanje zašto svi u normalnim zemljama imaju svoje udžbenike koji ih čekaju kad dođu. To je pitanje ravnopravnosti građana. Ovim ukidanjem tog zakona, koji je demokratski, stavljam na glasanje ovaj predlog.
Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen predlog. Poslanik Goran Ješić predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Izvolite. Poštovana predsednice, jedna od prvih mera Vlade Republike Srbije je bila ta da konsoliduje finansije. I evo, pred pragom smo šestog budžeta koji većina ispred Srpske napredne stranke treba da predstavi ovom parlamentu i hvalimo se da smo napravili tigra od Srbije proteklih 5 godina, da smo Srbiju spasili bankrota, da nam nikad bolje nije išlo, da nikad više para u budžetu nije bilo, a sa druge strane, iako kolege dobacuju, sa druge strane viču tako je, podsjećaju ih da su juče podigli obaveze za paušalne obveznike, za samostalne zanatske radnje između 20 i 30%, da PDV preduzećima u Srbiji ne vraća između 6 i 8 meseci i da između ostalog, što je ono tema ovog zakona, prva od mera koja je urađena jeste da su dramatično smanjena direktna davanja poljoprivrednim proizvođačima u ovoj zemlji. Istorija direktnih poljoprivrednih davanja, nasleđe koje imamo je evropsko nasleđe. Ne možete imati konkurentnu poljoprivrednu proizvodnju u Evropi u okolnostima kada paori u zemljama ne samo prvih zemalja Evropske unije, nego zemalja koje su ušle u Evropsku uniju, kao što su Hrvatska, Mađarska, Bugarska i Rumunija, imaju desetostruko veće prihode po hektaru od naših paora, očekujete da imate konkurentnu poljoprivredu. To ne možete. Ili možete, pa kažete, dame i gospodo, nama poljoprivreda nije cilj i nećemo se bavimo poljoprivredom u ovoj zemlji, pravit ćemo samobodalom čipove, bavit ćemo Boeinge, pravit ćemo ko zna kakve stvari, Beograde na vodi, ali nećemo se bavimo poljoprivredom. Međutim, koliko se ja sećam, kada smo ovde birali vladu kojom predsedavao, čiji je kandidat bio Aleksandar Vučić, od onih 6 sati govora, 3 sata je čovek pričao o poljoprivredi. 3 sata, 5 ministara je prošlo u proteklih 5 godina, rezultat toga da je dramatično su smanjena davanja za poljoprivredu proteklih 5 godina kako SNS ima odgovornost i vodi ovu državu. Čuli smo od ministra Nedimovića kako samo što nisu IPARD fondovi i kako će IPARD fondovi da zamene ta sredstva koja su vam neophodna. Da vas podsjetim, razlika je dramatična između onoga što je davala vlada Demokratske stranke paorima i onog što danas imamo. Od IPARD fondova nemamo apsolutno ništa. Da mi kažete, molim vas, koji je to IPARD fond otvoren što se tiče poljoprivrede? Niti jedan. Niti jedan. Razgovaramo sve vreme o tome, kunete se u poljoprivredu, pozivate paore i svaki put ih prevarite. Stići će budžet za koji dan i u tom budžetu će isto tako biti rupa, nula, za direktna davanja u poljoprivredi. Ako nam tako, dame i gospodo, dobro ide, kao što sadašnji predsednik vi ponavljate 5 godina kao mantru, onda dajte da te pare preusmerimo između ostalog i ono što nam je... Hvala, stavljamo na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 12, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen predlog. Poslanik Goran Ješić predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o poljoprivrednom zemljištu. Izvolite. Isto kao što ponavljamo da ste, kao što ponavljate da ste spasili Srbiju od bankrota, tako ste već 2015. i zakonima pre toga, odnosno prvog dana, još dok je Mlađan Dinkić bio u vladi, opsesija je postala državno poljoprivredno zemljište. Iz nepoznatog razloga slušali smo ovde laži od bivših ministara, od onega koji se lažno predstavio se bave poljoprivredom, kako je izmenama zakonom spašeno neko zemljište koje je bilo sakriveno i nije bilo u funkciji paora na licitacijama po opštinama sa zakonom fundamentalnim iz 2007. godine. Između ostalog, prve 2 godine u koje je SNS imao odgovornost, nismo mogli da pobignemo, otvorimo frižidera, vidimo neke Arape koji ulaze u Mubadalu, u Beograd na vodi, u Bačku Sivac, u Jadran Gajdobru, u neke druge poljoprivredne kombinate. 2 godine su nam se smejali sa televizije, gledali smo ih u loži na Marakani, gledali smo ih svuda, od toga se nije desilo ništa. Osim što smo Arapima poklonili zemljište, uzeli paorima u Bačkoj Palanci,
Mladenovu, Gajdobri i dali smo nepoznatoj firmi koje ne znamo ime i prezime. Ovaj zakon koji je predložen onemogućava takve stvari više. Mantra posle dve godine sa arapskih biznismena se pretvorila u nemačke biznismene. Pa smo onda videli tadašnjeg predsednika vlade kako je sav sretan i razlagan u Schalke areni, sedi i gleda utakmicu Bundeslige i najavljuje najvećeg farmera na svetu. Danas izađe tekst i kaže pre dve godine smo dodelili 2400 hektara Tenisu i od tog posla do danas ništa. Recite mi samo jedan posao od Mubadale, od Beograda vodi, od stanova od 300 eura, od Arapa koji će nam navodnjavati i praviti četiri žetve ili pet žetvi, kako smo slušali ovde i slušali od sadašnjeg predsednika Republike, šta smo to dobili osim što smo uzeli zemlju i šansu paorima da licitiraju zemlju i dali tajkunima, rođacima, bratu, sestri i svima ostalim. Recite mi koja je dobit ovog zakona. Molim vas da podržite ovaj zakon, da ih preispitamo šta su to efekti. Razumem vašu dobru volju pre nekoliko godina, ali sad moramo, sagledamo te efekte. Efekti su nula, sem čista korupcija. Imate članove parlamenta koji uzurpiraju državno poljoprivredno zemljište i niko im ništa ne može. Imate pojedine tajkune bliske stranci koji uzurpiraju državno poljoprivredno zemljište i niko im ništa ne može. E to je rezultat vaših zakona i to je rezultat agrarne politike. Naravno, uz ove zakone treba da se usvoji zakon koji će biti u proceduri o robnim rezervama, da treba razgovaramo i o pljački robnih rezervi, a vi to imate puno iskustva. Hvala vam. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen predlog. Narodni poslanik Balša Božović predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona izmenama i dopunama zakona o Vojsci Srbije. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 5 poslanika, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen predlog. Narodna poslanica Maja Videnović predložila se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona o izmenama zakona o budžetskom sistemu. Izvolite. Hvala predsednice. Evo, za mesec dana će godinu dana od kako smo usvajajući budžet i prateće zakone usvojili tu, ponovo produžili takozvanu privremenu zabranu zapošljavanja, koja se iz godine u godinu produžava, koja nije ni privremena, niti je zabrana zapošljavanja. Znate, i tada sam rekla da i ministru finansija da fiskalna konsolidacija i da naplaćivanje i otimanje para od građana Srbije, od naših najstarijih penzionerki i penzionere kojima otimate legalno stečenu imovinu i time se hvalite da je budžet manji deficit, činjenica da zabranite zapošljavanje i time onemogućite da mnogi sistemi u ovoj državi, to su zdravstvo, pravosuđe, kultura, nauka, to su sve one oblasti koje su prirodno usmerene na državu. Pod jedan, ti sistemi trpe, posledično trpe nekakva prava građana, ako hoćete trpe i prava svih onih građana i građanki građana koji zbog zabrane zapošljavanja ne mogu da se zaposle, a kad imate pogrešnu meru, koja je toliko pogrešna da svakog dana vam se javljaju oblasti i ljudi koji dižu i podižu svoj glas protiv ove mere, kad imate pogrešnu meru, ako nešto još gore može da bude kao dodatak na pogrešnu meru, a to je da se ona ne primenjuje za sve. I svakog dana su svih ove godine građani Srbije svedoci da ona važi za čestitu doktorku, za mladu umetnicu, naučnicu, zaposlenu u nauci, kulturi, ali ne važi za stotine i desetine hiljada aktivista, članova, simpatizera, prevashodno Srpske napredne stranke. Dakle, ne postoji oblast u ovom društvu koja ne trpi zbog zabrane zapošljavanja. Ja sam govorila o stanju u pravosuđu. U činjenici da mi ne možemo da zaposlimo daktilografe zbog toga što je na snazi zabrana zapošljavanja, time posledično ne samo da tužilaštvo sporije radi, nego ne mogu procesi da traju onoliko koliko je neophodno potrebno da bi se pravda građana ostvarila. Govorila sam o tome da u matematičkoj gimnaziji, koju je moj kolega Balša Božović danas pominjao, našim najintelektovanijim đacima imamo činjenicu da ne mogu najbolji profesori da budu profesori najintelektovanijim učenicama i učenicima, nego tehnološki viškovi iz drugih škola, koji su tim drugim stručnim školama ili gimnazijima proglašeni kao nastavnici koji ne zadovoljavaju sve moguće
kriterijume, oni danas treba da predaju našim najtalentovanijim učenicima. Dakle, ne postoji oblast koja ne trpi zbog činjenice da imamo zabranu zapošljavanja. Nekakva diskreciona odluka, nekakve komisije u Beogradu, koja treba objektivno da odlučuje da li da se prekrši, da li da postupa po izuzetku i da se u odnosu na, ne znam, opštinu Vlasotince zaposli neko u odnosu na zabranu zapošljavanja, svima je vrlo dobro jasno i svakog dana nas kontaktiraju građani da su to isključivo politički pritisci i da to važi za svakoga ko nema vezu. Ova mera je pogubna i ja vas i ovog putem pozivam da stavimo na dnevni red i da razgovaramo o njoj. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje i saopštavam: za 13, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 135 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Narodni poslanik Maja Videnović, na osnovu člana 92 Poslovnika Narodne skupštine, predložila je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o elektronskim medijima, koji je podnela Narodnoj skupštini 19. septembra 2017. godine. Da li narodni poslanik Maja Videnović želi reč? Da, izvolite. Poslanica, hvala gospodine potpredsedniče. Izmene zakona o elektronskim medijima, nekoliko izmena članova sa koleginicom Vesnom Marjanović sam podnela, koji govore o REM-u, o regulatornom telu za elektronske medije, koja je postala nekakva reč za koju građani osnovano sumnjaju da zapravo ne postoji. Koleginice i ja smo precizirali u nekoliko članova da se sve ono što su zakonske obaveze regulatornog tela za elektronske medije preciznije definišu, da ne postoji nikakav prostor za zloupotrebu i za činjenicu da danas regulatorno telo koje bi trebalo da je čuvar javnog prostora, da je čuvar onoga što je zakon obavezao da radi, da se to ne dešava. Propisali smo nekoliko članova obavezu na vrlo jasan način koji onemogućava izigravanje i ruganje građanima, a to je činjenica da REM već drugu godinu zaredom građanima ne stavlja na uvid monitoring u izbornoj kampanji. Kada to kažem, to nije važno samo zbog političara i zbog nekakvih kandidata i zbog činjenice koje se često prebacuje da političari kukaju kako u ovoj i onoj meri nisu zastupljeni način koji je to potrebno. Govorimo o građanima. Znate, ustavno pravo građana je da budu blagovremeno, pravovremeno i objektivno informisani. Kada vi favorizujete jednu političku stranku ili jednog čoveka, kada 90% medijskog prostora ima samo jedan čovek i jedna stranka, posledično prava građana se na taj način krše. Znate, kada mi nemamo regulatorno telo za elektronske medije, koje bi trebalo da kontinuirano prati da li neko ko je dobio nacionalnu frekvenciju, koje vas sve zajedno podsjećam javno dobro, da li neko ko je dobio nacionalnu frekvenciju poštuje uslove pod kojima je ta frekvencija dobijena, ili u jednom trenutku postaje oružje u rukama jednog čoveka, postaje oružje u rukama jedne stranke, ne toleriše, ne dopusti govor mržnje, etiketiranja, sve one stvari za koje bi REM po zakonu morao da reaguje. I umesto da reaguje REM, znate, kada REM ćuti, onda jedan čovek, predsednik Srbije u ovom trenutku, Aleksandar Vučić, onda jedna stranka, Srpska napredna stranka u ovom trenutku, preuzima posao REM-a, pa imamo izjave predsednika Srbije Aleksandra Vučića koji je nezadovoljen zato što u jednom dnevniku na radioteleviziji Srbije nije njegova izjava bila u trenutku kada je on procenio da bi ona trebala da bude, ili na drugoj televiziji, kada umesto REM-a predsednik Vučić meri sekunde i izjavljuje nezadovoljstvo zbog toga što to nije na najbolji način. Znači, kada stranka umesto institucija preuzima vlast, kada stranka saučestvuje u činjenici da se vlast ne krši, kada urušavamo institucije koje danas ne rade svoj posao, to je nešto što bi trebalo sve nas zajedno da zabrine i zato vas pozivam i ovaj put da stavite na glasanje ovaj predlog zakona. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje i saopštavam: za 12, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 135 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Narodni poslanik Goran Ćirić, na osnovu člana 92 Poslovnika Narodne skupštine, predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmeni Zakona o porezu na dobit pravnih lica, koji je podneo Narodnoj skupštini 13. septembra 2017. godine. Da li narodni poslanik želi reč? Predlog zakona o izmeni Zakona o porezu na dobit pravnih lica. Molim vas da se prijavite samo. Samo se prijavite, molim vas. Izvolite.
poštovani predsedavajući, poštovana predsednice, poštovane koleginice i kolege. Dakle, polazeći od problema koji svi vidimo u Srbiji, dakle, kao i u svetu, rastuće razlike između najbogatijih, najsiromašnijih i rastuće siromaštvo u Srbiji, nas je navelo da kao Demokratska stranka, a i ja predstavim predloge zakona koji bi ublažili te razlike, sigurno ne bi rešili do kraja sve probleme, jer to nije moguće, ali ublažili te probleme. Iz tog razloga smo dali i ovaj predlog zakona o izmeni zakona o porezu na dobit pravnih lica. Dakle, ideja je da oni poslodavci koji bolje plaćaju svoje radnike budu stimulisani time što će njihov porez na dobit biti manji. Mi u ovom trenutku u Srbiji imamo porez na dobit na nivou 15% linearno. Naš je cilj da taj nivo poreza ostaje za sve one poslodavce koji isplaćuju zaradu u rasponu između 80% i 120% prosečne zarade u statističkom regionu gde taj sistem posluje. I mislim da to u jednom delu može da stimuliše poslodavce da smanjuju svoje apetite, ali da budu izdašniji prema svojim radnicima i time povećaju njihovu motivaciju, a sigurno i njihovu produktivnost. Ovaj predlog zakona podrazumeva i destimulativni nivo poreza na dobit koji bi se povećao na 30% za sve one koji isplaćuju ispod 80% zarade za ljude koji rade u njegovoj firmi. I stimulacija za sve one koji isplaćuju preko 150% zarade svojim radnicima time što će biti svesni da im najviše doprinose u profitu, a da će dobiti onda i nižu stimulativnu stopu poreza na dobit od 10%. Dakle, pošli smo od toga da na ovaj način uspostavljamo veće poverenje i veću odgovornost poslodavaca prema svojim zaposlenima, ali i smanjujemo, siguran sam, taj jaz. Jer statistika u Srbiji kaže, i potpuno je jasna, kada pođemo od podataka o kojima malo govorimo ovde, a potrebno je da češće govorimo, da je prosečna plata u Srbiji 47.000, da je potrošačka korpa oko 69 do 70.000, da je minimalna potrošačka korpa 36.000 i da veliki broj građana živi ispod linije siromaštva. Još jednom vam kažem samo, granica linije siromaštva za porodicu, četvoročlanu porodicu u Srbiji je 31.500, 4.500 manje od minimalne potrošačke korpe. Ovaj predlog je pokušaj da probamo, da tražimo zajedno rešenje i da debatujemo ovde u Skupštini. Hvala, stavljamo na glasanje predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo. Devet protiv, niko uzdržan, niko, konstatujem da nije prihvaćen predlog.